Dobro veče, sreda je 16. novembar, moj ime je Danilo Mašojević. Dobrodošli u Među nama. Naši gosti u prvom delu emisije su Miodrag Majić, sudija apelacionog suda, i Adam Santovac, autor dokumentarnog filma N1 Prijateljica, a ovo su naše teme ove srede. Umirujuće vesti iz Poljske. Rakete koje su pale u Poljsku, najverovatnije ukrajinska greška. Naša preliminarna analiza upućuje na to da je incident uzrokovao ukrajinski protivvazdušni projektil koji je ispaljen protiv ruskih. Vračarska grupa osumnjičena za planiranje atentata na Vučića, ali dokaza nema. Mi do sada nemamo ni jedan jedini postupak, kako u tužilaštvu, tako i u sudu. Mislim da nema ni policija takva saznanja da je bilo ko planirao atentat na Aleksandra Vučića. Među nama sudija i pisac Miodrag Majić. Ustavni sud odlučuje da li policajci smeju da budu tetovirani ili da imaju brade i minđuše. Mi smo tu skoro jedina zemlja u regionu i šire kojima je to zabranjeno. Tako da smo se mi vratili povereniku polazeći od osnovnih ustavno zagarantovanih ljudskih prava, gde praktično pravo na osobenost predstavlja to nošenje brade ili tetovaža. Odloženo saslušanje aktivista iz Novog Sada zbog incidenta na protestu ispred Skupštine grada. Protiv nas je pokrenuto oko 50 procesa, što prekršajnih postupaka, što i krivičnih postupaka. Ovo, nažalost, nije, da kažemo, prvi slučaj da su krivični postupci pokrenuti protiv nas, ali u pitanju prvi put da su u pitanju ovoliko ozbiljna krivična dela. Da li je Evropa naterala Kurtija da odloži kažnjavanje Srba zbog srpskih tablica? U temi dana Željko Pantelić i Dragomir Anđelković. Kako da sa dva ranca pobegnete iz kanca? Među nama Ivana i Goran Babić prenose utiske sa proputovanja Pakistanom i Omanom. Dan nakon što su dve rakete pale na selo u Poljskoj i usmrtile dve osobe, još nema zvanične potvrde čije su i kojih je ispalio, iako je juče izgledalo da bi rat iz Ukrajine mogao da se proširi i na članicu NATO-a. Prema nezvaničnim informacijama, rakete ukrajinske protivvazdušne odbrane završile su na istoku Poljske nakon što su pokušale da odbiju ruski raketni napad na energetska postrojenja. Poljska vojska je u stanju pripravnosti. Dilemu čije su rakete i ko je namerno ili slučajno zapalio žito rešava generalni sekretar NATO. Naša preliminarna analiza upućuje na to da je incident uzrokovao ukrajinski protivvazdušni projektil koji je ispaljen protiv ruskih. Ovo nije krivica Ukrajine. Rusija snosi krajnju odgovornost budući da nastavlja sa svojim ratom protiv Ukrajine. To je nemilosrdno i prevršilo je svaku meru. I dok svetski lideri teže miru, Putin gađa civilne mete. To je varvarski. Zvanična Moskva kaže nismo mi. Reč je o namernoj provokaciji u cilju eskalacije sukoba. Delovi rakete koji su pronađeni u naseljenom mestu Pševodu, ruski stručnjaci vojnog kompleksa nedvosmisleno su identifikovali kao elemente protivavionske rakete sistema S-300, ratnog vazduhoplovstva Ukrajine. Slično razmišlja i predsjednik Poljske Andrzej Duda, koji kaže da nema znakova da je projektil koji je pogodio selo bio nameran napad na Poljsku, već nesrećni incident. Ipak traži hitan sastanak NATO zemalja. Ovo zasigurno ne ide u smjeru smanjivanja eskalacije konflikta, nažalost. Ali isto tako nemojmo panikovati da će dovesti do otvorenog sukoba između NATO-a i Rusije vezano za ovaj incident. Znate kako? Za pretpostaviti je da će se ovakvi i slični incidenti dešavati i dalje, sve do momenta dok ne dođe do završetka rata. Dok se rat u Ukrajini ne završi, nad glavama svih nas i dalje lebdi pitanje, može li se rusko-ukrajinski sukob preneti na ostatak sveta i kome odgovara incident na istoku Poljske? Najmanje odgovara Moskvi, jer Moskva ne želi dalje generisanje i širenje sukoba sa ruskim snagama, sa ruskim oružanim snagama. A odgovarao bi, za razliku od toga, odgovaralo bi Ukrajini. Ukrajina bi u ovom trenutku mogla profitirati ukoliko bi se taj sukob raširio. Samim tim, lakše bi joj bilo ostvariti sve svoje zacrtane cilje.
Lunić kaže da ciljevi Ukrajine i Zapada ulaze u koliziju, bez obzira na bezgranično snabdevanje ukrajinske vojske, jer je cilj NATO da očuva globalni mir, dok je cilj Ukrajine da oslobodi svaki pedalj svoje zemlje. Đuro Svilar, Televizija Nova. Još jednom javnošću odjekuju priče o tome da je pripreman atentat na predsjednika Vučića. Ali ni ovoga puta, čini se, takve tvrdnje nisu potkrepljene valjanim dokazima ili se o njima još uvek nisu izjasnile nadležne institucije. Ali zato tabloidi jesu. Pakleni planovi pohapšenih mafijaša spremali strašno zlo. Spisak za odstrel. Na listi smrti Džonija Savračara bili predsjednik Aleksandar Vučić, Veselin Milić, šefovi BIA i MUP. I tako dalje, i tako dalje. Čak i sam predsjednik kazao da su Vračarci želeli njegovu i smrt njegove dece. Za 16 članova ove kriminalne grupe određen je pritvor, ali kojim povodom? Neko ko čita provladine medije bi došao do zaključka da je osnovni zločin zbog čega su oni uhapšeni, priprema i pokušaj ubistva predsjednika Vučića. Međutim, kada se pogleda saopštenje suda u kojem se iznosi da je doneto rešenje o određivanju pritvora, vidi se da u spisku dela za koje se oni sumnjiče nigde ne stoji delo koje bi bilo najozbiljnije u tom sledu, a to je krivično delo ubistva ili pripreme ubistva najviših državnih zvaničnika. Tako smo i od načelnika SB Poka Ninoslava Cmolića prvo čuli da su se Vračarci dvoumili da li da ubiju Vučića ili da mu na drugačiji način nanesu duševnu bol. Tri dana kasnije promenio je ploču i rekao da nema dovoljno dokaza za optužnicu protiv Vračaraca za atentat na predsjednika. Mi u ovom trenutku nemamo ni jedan jedini valjani dokaz da je bio planiran atentat na Aleksandra Vučića. Niti tog dokaza u ovom trenutku može da ima bilo ko, jer očigledna je situacija da se ovde nije radilo o atentatu na Aleksandra Vučića, već su taj atentat izmislili njegovi saradnici, kao što su Vučević, Vučićević, Sandra Božić, Šešelj i drugi, kako bi se tom pričom atentatu prikrile razne druge afere, kao i razna poskupljenja struje, prehrambenih proizvoda, sve ono što se dešava u EPS-u, sve ono što se dešava oko Kosova. Lakić kaže da se i u ovom slučaju pokazuje sva nesposobnost republičke tužiteljke Zagorke Dolovac. Do sada je po medijskim manipulacijama koje iznose tabloidi bliski Aleksandru Vučiću ili pod njegovom direktnom kontrolom, na Aleksandra Vučića planirano više atentata nego na Fidela Castro. Mi do sada nemamo ni jedan jedini postupak, kako u tužilaštu, tako i u sudu, mislim da nema ni policija takva saznanja, da je bilo ko planirao atentat na Aleksandra Vučića. Sve to, kada se ima u vidu da su prethodni neuspeli, po znacima navoda, atentati, bili medijski eksponirani, kada vidimo da ni sada ne postoje određeni dokazi, jasno govori da je ovo još jedan spin vrha vlasti. Seti se oružje u Jajincima. To je isto svojevremeno, verujem da je bila 2016. u pitanju. Svojevremeno bio veliki skandal. Ministar Stefanović, tadašnji ministar policije, izlazio na lice mesta, tvrdilo se da je predsednik ugrožen život. Ta medijska hajka je trajala mesecima i onda je gotovo neprimetno, 6 meseci ili godinu dana kasnije, samo pušteno saopštenje tužilaštva da se odustalo od krivične istrage i da tu zapravo nema slučaja. Marko Novičić, Televizija Nova. A moj prvi gost ove srede je sudija apelacionog suda, Miodrag Majić. Gospodine Majiću, dobroveče u stvari i dobro mi došli ove srede umeđu nama. Rudnik je nešto što je najaktuelnije kod vas, ali o rudniku pričamo na kraju ovog gostovanja. Krećemo od aktuelnih tema i videli ste samo u prilogu našeg Marka Novičića o tome i kako tabloidi govore upravo o poslednjim pretnjama upućenim predsedniku Srbije. Sad, kako da razumemo i da raščlanimo miks svih ovih informacija koje nam se serviraju poslednjih desetak dana? Veoma je teško čak i nama koji se bavimo tim poslom, kada bismo pratili sve ovo što se saopštava kroz medije, da razaznamo ko to šta priča i zašto to šta priča, a kamoli ljudima koji nisu u tome. Ono što je, međutim, za mene uvek, pa evo i u ovoj poslednjoj situaciji, nešto što je jasna distinkcija načina na koji se to kod nas čini i reč koja bi najbolje mogla da opiše sve to je potpuna neozbiljnost kada je reč o tako ozbiljnim stvarima kao što je
priča, uopšte razgovor i sumnja o tome da postoji opasnost od atentata na šefa države. Znate kako, meni se čini da se kod nas većina, nažalost, stvari rade naopako. Ja o tome dosta govorim i u drugim sferama, a ovo je eklatantan primer kako se to radi u ovoj sferi naopako. Da li se namerno radi naopako ili iz neznanja? To je sada pitanje verovatno za neke druge, ali ono što sigurno znam kao neko iz pravosuđa, ako imate bilo kakav podatak o tome da se priprema atentat na šefa države, poslednje mesto gde će ozbiljne službe bezbednosti, policija i drugi izaći je javnost. Kod nas se nekako čini da je to prvo mesto gde se izađe. Jer vi kad izađete u javnost, od tog trenutka ste vi potencijalno ozbiljno narušili nekakvu istragu koju, ako uopšte planirate da vodite tim povodom ozbiljnu. I mi vidimo da se zapravo o tim stvarima mi izveštavamo preko nekakvih tabloida, utrkivanjem u nekakvim skandaloznim naslovnim stranicama, što je sve suprotno od onoga što bi se u toj situaciji moralo činiti. Zato je za mene, bez obzira šta je tu tačno ili nije tačno, ja o tome ne bih spekulisao, osnovna reč potpuna neozbiljnost, kao i u mnogim drugim oblastima. Treba li razdvojiti i način na koji pristupamo i medijski svemu ovome? Uhapšena je jedna ozbiljna kriminalna grupa, onda imamo s druge strane i te informacije o pretnjama predsednikovoj porodici. Pa, kažem opet, i meni je ovo sve veoma zbunjujuće. Ja ću samo par stvari pokušati možda gledaocima da objasnim sa stanovišta čisto struke. Da. Najpre, kao što sam rekao, kada imate podatak operativni da se pripreme ili pripremao atentat na šefa države, vi angažujete sve moguće resurse i trudite se da čitava priča što dalje bude od javnosti, što duže da biste to ispitali. Mi vidimo suprotno. S druge strane, podsjetiću za mene takođe jedan dosta čudnovat podatak u svemu ovome. Mi imamo pre izvesnog vremena takođe su mediji preneli da je jedan od ovih okrivljenih saradnika u postupku ovom velikom protiv Belivukove grupe i sam takođe izneo podatak o pripremama, pregovorima nekako Srđan Lalić. Da bi gledaoci razumeli, okrivljeni saradnik je neko ko je prethodno sklopio sporazum sa tužilaštvom i jedan od uslova tog sporazuma je obaveza da se o svemu govori apsolutna istina od sada pa do kraja postupka, zato taj okrivljeni dobija nekakve beneficije u postupku. Sad se logično nameće pitanje kako je moguće da i pored takvog iskaza tužilaštvo i dalje nema dokaza ili policija i dalje nema dokaza, pa taj iskaz bi morao i mogao biti dokaz upravo o tome o čemu se govori, ili bi makar morao biti pridružen nekim drugim dokazima koji, kao što vidimo iz ovoga što nam je vrh policije upravo saopštio, takođe postoji u nekakvim telefonima. Užasno je mnogo šuma, užasno je mnogo nepoznanica, ali, kažem, u svemu tome velika, velika neozbiljnost, tabloidizacija svega, pa i tako ozbiljnih stvari kao što su ova pitanja. Kad smo već govorili o tim šumovima, da negde podsjetimo naše gledalce, zamenik načelnika službe za borbu protiv organizovanog kriminala, gospodin Cmolić, je rekao da je ova kriminalna grupa praćena duže od godinu dana i da tragovi saznanja pokazuju da su planirali ubistvo predsednika. Pa onda nešto kasnije je rekao da nema dovoljno dokaza da se protiv ove organizovane grupe koju su mediji prozvali vračarci podigne optužnica za pokušaj ubistva predsednika. E sad, opet je naglasio, to što sada nema dokaza, ne znači da ih neće biti. Ali evo, kao što sam rekao, imamo i iskaz ovog okrivljenog Lalića. To sad su već navodno i neki drugi dokazi koji govore o tome, a to su najteža, najozbiljnija krivična dela u jednoj državi. I onda je pitanje, pazite, ako je tužilaštvo sa tim okrivljenim saradnikom sklapalo sporazum, pa šta je sa tim najtežim krivičnim delima? Gde se one nalaze u procesuiranju, zašto nisu procesuirane, zašto nisu istražene, ili, ako se i dalje istražuju, zašto se dozvoljava da se izlazi u javnost sa ovakvim podacima. Nešto se tu, makar kao profesionalcu, meni ozbiljno ne uklapa. Dakle, iako je sklopljen taj dogovor, da li postoji mogućnost da Lalić laže, jer ko je na sudu ne mora sad da znači da... Pa znate kako, da, to postoji, ali opet da bi razumeli vaši gledalci. Da ne govori istinu. Lalić ne sme da laže. Po zakonu, ako je sklopio tu vrstu sporazuma, on ne sme da laže, odnosno, ako laže, on tu vrstu sporazuma može da izgubi do kraja postupka, a to bi prvo tužilaštvo moralo da zna. Tako da nekako i ja koji se time bavim nikako ne mogu da sklopim
te kockice. Zašto tužilaštvo ili sada ne vodi ozbiljnu istragu protiv najtežih krivičnih dela, to su planiranje ubistva predstavnika, najviših predstavnika države, eventualno, koliko smo videli iz ovih šturih informacija, planiranje svrgavanja i ustavnog uređenja države i tako dalje. Čitav niz potencijalne nekakve diverzije, sabotaže, sve smo to imali prilike da čujemo, to su najteža krivična dela. Zašto se time ne bavimo u postupku? Ili ako se bavimo, pa još nemamo dovoljno stvari, zašto puštamo ove ljude da pričaju o tome u tabloidima? Sad, koliko se uopšte vodi sada računa o tom aspektu kada govorimo o medijima, na koji način izveštavaju, a koliko se zapravo time kalkuliše puštanjem informacija u medije? Ima li tu uopšte? Pazite, naša istorija ovde pokazuje naravno da se time kalkuliše. Kao neko ko se profesionalno bavi tim stvarima, ja prema tome mogu samo da izrazim grubo negodovanje, jel te, jel to su preozbiljne stvari. Znate, ako se zaista kalkuliše takvim podacima, ako se izmišljaju takvi podaci, pa to je strašna stvar. Znate, vi onda svesno uzbunjujete javnost netačnim informacijama, bez obzira na cilj, bez obzira šta vam je ideja. To je takođe zabranjeno. Ali šta god da je u pitanju, ovde se kockice nikako ne uklapaju, bare meni. Znači, koliko bi uopšte javnost trebalo da bude upućena i da je obaveštena o svim tim situacijama kojima sada izveštavamo? Evo sada ne možemo da prebrojimo koliko puta smo negde vodili sličan razgovor. Kao što sam rekao, jedini koji bi trebalo da obavesti javnost u ovakvim situacijama, ukoliko su one stvarne i realne, je javni tužilac, republički javni tužilac ili tužilac za organizovani kriminal, u trenutku kada prikupi dovoljno dokaza, podigne optužnicu i jedno ozbiljno saopštenje javnosti iznese tim povodom, ili služba koja eventualno spreči izvršenje krivičnog dela koja se bavi bezbednošću predsednika i drugih lica. A ovo što mi vidimo, ovo je jedan potpuni, kako bih rekao, nastavak ovog realitija u kom mi živimo, u kom se i o ozbiljnim i o neozbiljnim stvarima i reality programi i analize sudskih postupaka nekako na sličan način vode u javnosti. I mi zapravo živimo, mene to često podsjeti na onu scenu iz sada već kultnog filma Underground, Kusturičino. Mi kao da smo svi onaj, kako se zvao, popara koji živi dole u tom podrumu, koji smo se prepustili onom crnom ili kako se ovaj zvao, da nam objašnjava šta se to gore dešava. Mi se uopšte ne bavimo stvarnošću, mi smo pustili nekim crnima da nam objašnjavaju šta se na površini dešava, a mi sedimo u tom podrumu u mraku i objašnjavaju nam da je i dalje drugi svetski rat. Ne, dobro dok neko ima da vozi onaj bicikl, pa da nije potpuni mrak. Sad, kad ste vi pomenuli reality, ja ne znam koliko puta smo mi do sada vas ovde i citirali. Rekli ste jednom prilikom da idemo ka tome da ćemo SMS porukama glasati i odlučivati ko je kriv, ko je nevin, da će nam se na to svesti pravni sistem. Verujem da se nije mnogo toga promenilo. Ja sam to svojevremeno izgovorio i sam, trudeći se, napravim jednu metaforu ovoga što nam se dešava. Međutim, mi smo zaista samo na korak i stvarno od toga. Pa šta je ovo drugo nego to? Pazite, više niko ni ne prati ta suđenja. Čak i kad se ona odvijaju, iako se odvijaju, čak i kad se zaista odvijaju, kad se ne odlažu i kada ne čekamo presude godinama. Daleko se čini značajnijim ovo što gledamo u medijima, ovo šta izgovaraju određeni zvaničnici koji pojma nemaju o pravosudnom postupku, ali koji vam objašnjavaju da bio je planiran atentat, ne, nije bio, saopštenja nekih šefova stranaka, lokalnih odbora, nekakvih analitičara. Ja to ne pratim, ali vidim samo povremeno na Twitteru da se i ovim povodom dnevno izbacuju gomile analitičara koji sad raspravljaju je li bio atentat ili nije bio atentat. Mi smo zaista na korak od toga da prepustimo potpuno toj sluđenoj javnosti u tom realitiju, da im kažemo ajte sad vi lepo da odlučujete je li bio ili nije bio, ajte sad vi lepo da odlučite i o Jovanjici, i o ovome, i o svemu drugome, da li tu vama nešto smrdi ili ne smrdi, kuckajte tamo da ili ne, cena SMS-a je toliko i mi ćemo na kraju izvući. Iako i dalje možda deluje pomalo nadrealno, evo, zapitajte se svi koliko je to zaista nemoguće u ovo društvo. Nekad smo bili zemlja fudbalskih selektora, svi smo se razumeli u fudbal, čini mi se da sada smo zemlja analitičara. Bilo bi zanimljivo izračunati. Svi su analitičari. Koliko imamo analitičara. Svi su analitičari i mislim da smo mi jedna od sredina koje zaista ljude bez ikakvih zanimanja
s jedne strane pretvarala i pretvorila u političare, a s druge strane ljude bez zanimanja u analitičare. I mi imamo danas potpuno tu profesiju koja ide tako po studijima i objašnjava nam sve od pravosuđe do ekonomije i spoljne politike. Koliko još pravosuđe može da izdrži tu stegu između politike i medija sa druge strane i strane? I da li izdržava i dalje? Mislim da pravosuđe već prilično dugo uopšte ne izdržava tu bitku, kako je vi nazivate, ili takvu atmosferu u društvu da je ono pokleklo odavno, ja sam o tome puno govorio, na to upozoravao. Pravosuđe je samo još jedna žrtva ovog i ovakvog uređenja društva u kojem jedna od prvih žrtava su bile institucije, pa tako i pravosuđe. Da bi se ovo moglo raditi, što mi gledamo, da bi se ovo u medijima moglo suditi, analizirati, da bi analitičari mogli da sude i političari, morali ste da uništite pravosuđe kao jednu od institucija u ovom društvu. To je temeljno i ozbiljno obavljeno. Ja sam na tome insistirao. Nažalost, ne vidim više ni da se moje kolege time preterano bave. Sve više se bave nekakvim kozmetikama. Da li ćemo usvojiti po 10, 15, 100 put nekakve nove zakone za koje jednako znaju da ništa sami po sebi promeniti neće, ali se sve manje i ukazuje na to u tome da mi pravosuđe zapravo u ovakvom ambijentu i nemamo. Pogotovo kada je reč o ovako krupnim pitanjima kao što su ova o kojima mi govorimo danas. Naša sledeća priča možda može da se podvede po tu rubriku kozmetika. Sada ćemo zajedno da je pogledamo. Naime, o čemu se radi? Uniformisanim policajcima u Srbiji zabranjeno je da nose tetovaže, imaju brade ili da nose minđuše. Ipak deo policajaca smatra da su tom zabranom diskriminisani i zato su se za pomoć obratili povereniku za zaštitu ravnopravnosti. Ustavnom sudu podneta inicijativa da se izjasni da li su odredbe policijskog pravilnika u saglasnosti sa ustavnim načelom ravnopravnosti i Evropskom konvencijom za zaštitu ljudskih prava. Kosa ne sme da pokriva uši i da pada na kragnu. Nakit, osim burme, nije dozvoljen. Tetovaže nikako na vidnim mestima. To su samo neka od pravila koja policajci moraju da poštuju od samog početka. Vladimir Đigurski u policijskoj službi radi više od 10 godina. Iako nema ni jednu tetovažu, ističe da ne može da se složi da policajac koji je istetoviran ili ima dužu kosu ili bradu, time narušava ugled ministarstva. Zbog toga je strukovno udruženje policije poslalo zahtev povereniku za ocenu ustavnosti o zabrani tetovaža na vidljivim delovima tela policajaca. Tako da smo se mi vratili povereniku polazeći od osnovnih ustavno zagarantovanih ljudskih prava, gde praktično pravo na osobenost predstavlja to nošenje brade ili tetovaža. Poverenik se takođe saglasio sa tim stavom strukovnog udruženja policije i smatra da je u tom pogledu povređen Ustav Republike Srbije u smislu da te članovi 25, 26, 27 pomenutog pravilnika nisu prosto u saglasnosti sa Ustavom Republike Srbije. Stav ovog udruženja je da su tetovirani policajci diskriminisani na osnovu ličnog svojstva. Sa druge strane, stav MUP-a je da se restrikcijama po pitanju tetovaža štiti ugled te institucije. Kad se prime sa 18 do 23 godine, kad se prime u službu, ne smeju da imaju tetovažu, ali čim i ako ima, onda tamo dozvoljeno, ako ima malo u komisiji neke malo prevage, veze ili nije velika, moraš u toku kad se zaposliš, moraš da je obrišeš. Međutim, niko obriše samo još više dodavaju. Marković objašnjava da je vremenom došlo do ekspanzije tetoviranih službenika koji svojim izgledom mogu zbuniti građane. Zamislite, dođe policajac, vi ga po rukama, pogledajte, on njemu istetovirana ruka. I onda vi dolazite, kad vidite da su svi ovi kriminalci sada uslikani po ovome, kad vidite da su svi šareni, da više sve pokriveno, kad dođe policajac, on više neće verovati, građani neće više verovati da li je policajac, da li je kriminalac. O tome se radi. Strukovno udruženje policije zatražilo je i od ministra unutrašnjih poslova Bratislava Gašića da omogući policajcima da nose brade i tetovaže, odnosno da se ugleda na kolege iz drugih zemalja. U Sloveniji policajcima od proleća 2019. je dozvoljeno da imaju tetovaže u skladu sa društveno prihvatljivim normama. Policijske uprave iz 21 savezne države Amerike dopuštaju tetovažu. Takođe, Ustavni sud Hrvatske 2018. godine
poništio je kriterijum po kom je tetovaža na vidljivom mestu bila neprihvatljiva za prijem u hrvatsku službu. Anita Ikanović, Televizija Nova. Miodrag Majić i dalje među nama ove srede. Gospodine Majiću, gledamo pažljivo ovaj prilog sa smeškom na licu i vi i ja. Ja se setih one scene iz filma Lajanje na zvezde, a ti da se ošišaš. Sad, koji je vaš komentar? Ali ovo zaista najveći problem ili ovdje opet preskačemo u suštinu? Dobro, nismo mi usamljeni u ovom problemu. Nije baš crno-bela stvar. Postoje policije i dalje u svetu koje na sličan način regulišu ove stvari. Da se na vidljivim delovima tela ne mogu tetovaže isticati, piercinzi i tako dalje i tako dalje. Recimo, čini mi se, njujorška policija i dalje ima taj princip sa određenim ograničenjima. Po Evropi je počelo to malo da slabi. Pojedine policije i same sada sve više dozvoljavaju tetovaže. To je pitanje, kako vam kažem, kultura se menja jednostavno. Ono što je pre 10-15 godina bilo potpuno nezamislivo, danas postaje moderno. Kad veliki broj ljudi nešto uobičaji, onda dođete u situaciju da se pitate da li su i zakoni koji to zabranjuju više, mogu biti tako kruti ili moraju postati labavi. Međutim, naravno da u našim uslovima, u ambijentu u kome mi o svemu ovome razgovaramo, se mora postaviti pitanje da li je ovo nešto od čega treba krenuti. Da li je, kako kažem, najvažnija stvar, da li će kosa prelaziti preko uveta i da li će biti vidljiva tetovaža, ili ćemo mi morati neka, da kažemo, krupnija pitanja građanima da objasnimo. Kako je moguće da malo, pa da se vrh policije nađe u nekakvoj, jel tako, sprezi s organizovanim kriminalom ili sumnje na to. Kako je moguće da gotovo da nije postojao ni jedan ministar od ovih službi bezbednosti, ni jedan visoki zvaničnik države od ovih službi bezbednosti u poslednje vreme, a da nekakvu vrstu afere, bilo ličnu, bilo porodičnu, sa određenim kriminalnim delatnostima nije imao. To su, čini mi se, fundamentalnije stvari i nisam siguran da će građanima na prvom mestu povratiti poverenje to što se neće videti tetovaže. Mislim da imamo mi mnogo drugih nerazrešenih pitanja između policije i građana u ovom trenutku koji bi mogli da povrate poverenje ili da ga dodatno naruše nego što su to ove stvari. I sad nećemo pričati o kadrovskim rešenjima, ali dok komentarišemo upravo ova poslednja dešavanja, i dalje nemamo direktora policije, i dalje nemamo, dalje zapravo upražnjeno mesto prvog čoveka BIA. Sad, da li je važnije pitanje zbog čega nema ljudi na tim pozicijama ili ko će biti ljudi na tim pozicijama? Nažalost, iskustvo nas generalno uči, i ne samo za tu vrstu službe, da je nekako kod nas uvek bilo značajnije to personalno pitanje poverenja političke moći u određenom trenutku, nego bilo kakve stručnosti, iskustva, znanja. Ovde je osnovno pitanje, i to ne unazad samo par godina, da budemo potpuno jasni, da li je to moj čovek ili nije moj čovek. Ako je moj čovek, onda može da bude šta god želimo, može imati tetovaže, promenit ćemo zakon, može da nema školu, promenit ćemo zakon, može da nema dovoljno iskustva, promenit ćemo zakon, može i sve to da nema, nećemo poštovati zakon. Mi, nažalost, baštinimo tu vrstu kulture, tu vrstu pogleda na društvo i državu, i to je jako dugo i ovde jako uvreženo. Uvijek je dakle bilo i ostalo važnije da li si ti moj čovjek ili nisi, a to što ne znaš da radiš taj posao, što nemaš nikakvo iskustvo ili si čak imao i nekakve afere i probleme u dosadašnjem ovom poslu, to ćemo da rešimo. To ti je završeno. Tako smo već kod poverenja i kod toga da li ko je čiji čovek, pa šta vam kažu, imali smo nedavno sajam knjiga u Beogradu nakon dvogodišnje pauze, ako ne grešim, pa šta vam kažu gosti, posetioci sajma, da li ste vi njihov čovek? Meni je jako drago, barem verujem tako, da publika moja, da moji čitaoci drugačije doživljavaju stvarnost od ovoga, od načina na koji pričamo, a to mi pokazuje delom i pokazuje ove prve reakcije na roman Rudnik. Ja sam i kod vas, čini mi se, u jednoj emisiji rekao kako mislim da je to zaista do sada najneobičnije, najčudnije štivo koje zaista zahteva jednog posvećenog čitaoca i, kako ja sam to rekao, otvorenog uma.
Sad moram da vas prekinem. Vi ste mi rekli da ste se iznenadili, stigli ste do sedmog izdanja. Tako da, koliko ja znam, već je sedmo izdanje zaista neverovatno za ovdašnje prilike. Ali iznenadili ste se da ljudima i to štivo takvo neobično je leglo. Kažete, obuzme ih. Tako je. Ova priča je inače teža. Ona je pričana iz psihijatrijske ustanove. Glavni akter govori iz psihijatrijske ustanove. I ona je čitavim svojim tokom na zgranici zbilje i ove druge strane, gde sam čitalac praktično opredeljuje koje od tih strana će poverovati. Ona zahteva zaista jednu malo veću uključenost i ja sam tu bio, da kažem, rezervisani u kojoj meri će čitaoci to prepoznati. Međutim, desilo se upravo sve onako kako sam priželjkivao, da su čitaoci upravo u tome prepoznali zanimljivost ovog štiva, pišu, raspituju se i ono što je najlepše kada pročitaju i dalje postavljaju pitanje i debatuju o tome šta je ovaj mislio tada, šta je rečeno tada, koji je simbol ovde upotrebljen. Otkriju li čitaloci neke simbole koje vi uopšte niste dok ste pisali, razmišljali o tome? Ima i toga, ne samo sada, nego i sa prethodnim romanima i to sam rekao da je to najuzbudljiviji verovatno deo. Kada vi tekst predate čitaocima i kada se u nekom od čitanja, a to se redovno desi, neko prepozna i ode, da kažem, čak i dalje od onoga gde ste vi kao pisac otišli sa tekstom. Ima još neverovatnija razmišljenja, još fantastičnije aluzije, metafore ili šta god. Tako da, kako da ne, dešava se i zato se toliko uvek radujem i promocijama. Evo sad idem u Tuzlu, vraćam se, pa ide čitav niz promocija po Srbiji i to su uvek ti susreti. Sad, mnogo ste mi optimistični, gospodine Majiću, čitav niz promocija u Srbiji. Kada se malo vratimo u prošlost, Boga mi da taj čitav niz ne bude jedna mala niska. A nije, koliko god nas zabranjuju, koliko god nas isteruju iz ovih, da kažemo, zvaničnih prostora, gde negde država ima upliv, toliko, to je valjda sistem spojenih sudova, toliko nam se otvaraju svi drugi prostori. Evo, nedavno je bila Sremska Mitrovica, gde su nas zabranili u biblioteci. Odmah su se organizovali udruženja Mitrovčana i ponudili nam jedan sjajan prostor i tamo je bila gomila ljudi na jednom velikom splavu. Nisu mogle prime više koliko je ljudi bilo. Jer su prosto, kako kažem, mislim, to je pogrešno. To je pogrešan put. Prvo, ljudima kad nešto zabranjujete, postoji ona prirodna reakcija zašto se to zabranjuje i želim da budem protiv zabrane. Dobra reklama, gospodin Majić. Nekada je to i dobra reklama, srećom, pa nam ovde i ne treba nekakva takva vrsta reklame, ali da sam ja nešto, onaj ko to radi, ja bih mu rekao, nemoj to da radiš, to je bez veze. To nikuda ne vodi. I za kraj, dva sata, više od dva sata ste potpisivali Rudnik na sajmu knjiga. Šta vam kažu ljudi? Nisu, verovatno tada još već nisu stigli da pročitaju Rudnik, bila je opšta jagma, ali zapitaju li se ko je ovde normalan, ko je za pacijenta, ko je za doktora, ko je za van ustanov. Kako da ne? Ja verujem da i ova priča, a i to često čujem od svojih čitaoca, da im pomažu između ostalog ti tekstovi, da i sami shvate, jer se pitaju. I potpuno je prirodno da se čovjek u ovakvom ambijentu i ovo o čemu smo danas pričali i ono što dnevno doživljavamo, povremeno zapitaj sam ja lud ili me prave ludim. I kad god se to zapitate, shvatite da je makar u tom trenutku, ja mislim makar svaki drugi građanin ove države u sličnom statusu, u sličnom problemu i to je jedno najčešće pitanja ili najčešćih odgovora koje mi kažu i kažu hvala vam što nam i pisanjima i nastupima kažete da nismo ludi, da nas prave ludi. Da smo samo zbunjeni. Hvala vam najlepše i hvala vam za primjerak Rudnika. Obećano, ispunjeno. Samo to da istaknem. Hvala vam najlepše. Bilo zadovoljstvo razgovarati sa vama. Miodrag Majić bio je naš gost ove srede. Podsećamo, Rudnik u knjižarama. Stiglo se do sedmog izdanja romana Rudnik. A idemo mi sada pričom i u Novi Sad. Saslušanje novosadskih aktivista zbog incidenta na protestu ispred Skupštine Vojvodine u julu ove godine danas je odloženo. Saslušanje je odloženo na zahtev advokata koji zastupaju aktiviste. Oni su protestovali, oni su ih tukli. Rečnikom pravnika upotrebljavali su prekomernu silu. Kada smo kod prava i pravde? Sada ove prve terete za nasilničko ponašanje.
i napad na službeno lice. U pitanju su krivična dela za koje su zaprećene veoma ozbiljne zatvorske kazne. Konkretno za napad na službeno lice čak kazne mogu da idu do 12 godina. Takve kazne prete za 12 aktivista. Bili su među onima koji su letos protestovali ispred zgrade Banovine. Dok su oni ispred zgrade protestovali, u zgradi su lokalni odbornici usvajali taj isti urbanistički plan. Aktivisti su protiv plana digli glas, na njih je ruku diglo obezbeđenje, privatno. Sada se protiv aktivista vodi oko 50 postupaka. Istražni postupci protiv privatnog obezbeđenja još nisu pokrenuti. Da sa ovim krivičnim postupcima ne počinje istorijat proganjanja, targetiranja, ignorisanja, vršenja nasilja nad nama, već u suštini ovi krivični postupci predstavljaju vrhunac tog jednog institucionalnog, medijskog, pa čak i fizičkog nasilja koje smo imali priliku, nažalost, da doživimo ispred Banovine 21. jula, koje se kasnije nastavilo i na Šodrošu. Toga dana ispred Banovine suspendovan je Ustav, demokratsko izražavanje i građansko učestvovanje, kažu aktivisti. Kažu i da je sud jedina institucija koja je otvorena za njih. U celom procesu GUP-a, koji je trajao 10 meseci, vlast je omogućila medijsko-policijsko nasilje ne prema političkim protivnicima samo, nego prema građanima koji žele da misle drugačije. Znači, mi smo najobičniji građani koji nemamo nikakav drugi interes osim da živimo u gradu koji će biti po meri svakog čoveka, ne u interesu samo oni koji će da se bogate na tome. Osnovno javno tužilaštvo odložilo je saslušanje troje od 12 aktivista za 25. januar 2023. a na zahtev advokata koji zastupaju aktiviste. Sanja Ignjatović-Eker, Televizija Nova, Novi Sad. Mi pravimo kratku pauzu. Kada se vratimo, ovo su naše teme i naši gosti. O dokumentarnom filmu Prijateljica među nama govori autor Adam Santovac. Otpuštenim radnicima fabrike Bertex obećana isplata zaostalih zarada. U temi dana o Kosovu, od predloga do rešenja. Dobro večer i dalje pratite Među nama na Novoj. Sa vama smo sve do 19:30. A sada nama jedan veoma poseban gost, a povod je taj što u četvrtak i petak od 20 sati televizija N1 emituje iz dva dela dokumentarni film Prijateljica, koji se bavi analizom vekovnog odnosa Srbije i Rusije. Autor ovog dokumentarca je Adam Santovac, koji je neko vreme na početku prve sezone bio deo i ove naše Među nama redakcije. Dragi Adame, dobro ti nama došao. I sad uopšte se prema tebi ne ophodimo kao prema gostu. Tako je. Ti si ovde domaći na svom terenu. Kako si prvo to da te pitam? Dobro, malo umorno. Poslednje pripreme su u toku, ali to je negde i običajeno kad su ovakve stvari u pitanju. Ne događaju se filmove, ali tako, svakog dana. Ne događaju se svakog dana, a ovaj tvoj iz dva dela, dokumentarni film Prijateljica, emituje se u jednom veoma, veoma posebnom trenutku. I zašto se Rusija u Srbiji smatra najvažnijom srpskom prijateljicom godinama, decenijama unazad? Da, i to, iako jeste aktualan moment, to je nešto o čemu ja razmišljam već duže vreme. Mislim, s tim što je sad došao taj procena do 80% ljudi koji negde, da tako kažem, obožavaju Rusiju ili ako je ne obožavaju, smatraju je našom prijateljicom. Ja sam se opredelio da bude taj ženski rod, iako svi uglavnom govore o prijatelju ili bratu. U svakom slučaju, kada govorimo o novijoj istoriji, dva su glavna razloga za to i neću otkriti Ameriku u ovoj priči o Rusiji, a to je, dakle, Kosovo pod broj 1. Dakle, tu se Rusija prepoznaje kao neki partner, kao neki zaštitnik, to je zaštitnica Srbije po tom pitanju. I takođe NATO agresija, NATO bombardovanje iz 1999. godine, takođe se tu vidi kao neko ko je oponent tom Zapadu, jer te rane od tog perioda u ovom periodu, dakle, posle toga nisu zalečene. Ne samo što nisu zalečene, nego vlasti koje su dolazile su nekako i podgrevale tu antizapadnu emociju. Kada se na ova dva, da kažemo, naša akutna večna problema, evo, o Kosovu verovatno govoriš manje više svakog dana kada pripremaš neku emisiju, kada se na to
Dakle, na Kalemi i naš put, barem formalni, ka Evropskoj uniji i da ako principiramo tu Evropsku uniju kao neko ko nas stalno, ali tako, na neki način ucenjuje, ko postavlja od nas neke zahteve, ko nam traži mane, onda naravno da će većina ljudi gledati u tu Rusiju, dakle, koja ne bombarduje, koja ne postavlja uslove i formalno nas štiti oko Kosova kao našu prijateljicu. Da li si otkrio Ameriku, kad je tako sad da iskoristim to tvoje poređenje, kada se postavi pitanje šta smo mi Rusi? Pa evo tu možemo da podelimo na to šta smo mi Rusima i šta smo mi Rusiji. Kada je reč o Rusima, istraživanje koje radi njihov istraživački centar Levada već od 2006. godine, svake godine, dakle kada pita Ruse koga oni smatraju prijateljem, prijateljskom zemljom, Srbija je tu na nekom 17. mestu, tačnije samo 6% Rusa misli da je Srbija među najboljim prijateljima, naravno da prednjače Belorusi, Kina i tako dalje. Tako da to je ono kada govorimo o Rusima kao narodu. Dakle, koliko nas percipiraju i vide, što je donekle i normalno s obzirom da smo mi mala država naspram njih. A kada se govori o Rusiji, pa naravno i Rusija tu vidi neki svoj interes u svom odmeravanju sa Zapadom. Tako da ako imate već prostor na konto neke teme, a u ovom slučaju to je Kosovo, da nekako uđete na ovaj teren i da se sa vašim neprijateljem koji u ovom slučaju Zapad naspram dakle Rusije, da li je to Amerika, da li su to neke evropske zemlje, onda je uvek zgodna jedna mala zemlja, dakle da se preko nje ti ratovi na neki način vode. Kada govorimo o nekim konkretnim stvarima, ali evo da ne otkrivam sad sve detalje filma, dakle ima tu i vrlo nekih, kako da kažem, konkretnih interesa prodaja Gazprom njefta, to jest kupovina NIS-a od strane Gazprom njefta po veoma povoljnim uslovima i niz, dakle, drugih stvari kako je Rusija na neki način ulazila na ovaj teren, pa evo i sad ova aktualna priča oko Russia Today, dakle, pa Srbija zgodna, dakle, da se i o tome zavrti neka priča i da se preko nje sad lome koplja ko je na čijoj strani, kako, šta i tako dalje. Mi smo poznati po tome da zaboravljamo, da smo sjajni u zaboravljanju i siguran sam da će nas ti podsjetiti koliko su zaista bliski i prijateljski odnosi Srbije i Rusije u poslednjih vek i po, hajde tako da uzmemo tu odrednicu od kada Srbija postaje nezavisna od turske vlasti. Tako je, formalno su diplomatski odnosi uspostavljeni 1838. godine, dakle kada je prvi ruski konzul zvanično došao u Srbiju i tu sam ja negde odlučio, dakle, da ja sam izađem iz svoje komfort zone i da se ne bavim, dakle, samo ovim nekim aktuelnim momentom, već da pokušamo kroz istoriju i neku vrstu, da kažemo, istorijskog pregleda da sažmemo neke najvažnije događaje koje su se, dakle, vezivale Srbiju i Rusiju. I to svakako jeste i taj period nezavisnosti. Ono što se tu naravno dogodilo jeste da su i Rusija i Srbija imale u tom periodu, možemo reći, zajedničkog neprijatelja. To je bilo Osmansko carstvo. Tako da kada je opet Rusija odgovaralo, kada nije bila u domenim odnosima sa Osmanskim carstvom, dakle, Srbija je bila zgodna ili da sa njom učestvuje na strani, dakle, u nekom ratu ili da prosto joj pomaže u tom putu ka nezavisnosti kako bi na neki način se protivila Osmanskom carstvu. Ono što sam ja negde sažao i šta je moj zaključak, da su se tu donekli interesi Srbije i Rusije poklapali, da možemo govoriti o nekim dobrim odnosima, to je o pomoći Rusije na tom našem putu ka nezavisnosti, ali Rusija to nije radila onda kada je Srbija nju vukla za rukav ili je nužno zvala je pomozite nam sad, već onda kada je ona mislila da to i njoj između ostalog odgovara. Da li 10 godina posle poziva, 15 i tako dalje. Dakle, ne baš ono kao kada okrenete prijatelje i kažeš ej, služi, sad mi treba pomoć, a ne kad ti to odlučiš. Ko su ljudi koji u tvom filmu su upravo pokušali da nam svima objasne suštinu odnosa Srbije i Rusije? Koliko je bilo teško naći prave, zapravo odabrati prave stvari? Da. Bilo je ljudi koji su svakako odbijali da govore, pogotovo što je malo momenat, kako da kažem, vrlo pod tenzijama zbog ovog rata u Ukrajini. Naravno, drugi problem je kako se percipira N1 televizija kao neko ko će, tako kažemo, raditi propagandu protiv Rusije, što svakako nije slučaj. Dakle, ja bih istakao evo neke od sagovornika, to je profesor dr. Slobodan Marković, koji je istoričar i koji je, dakle, svojim idejama zaista
obogatio ovaj film. Zatim takođe naš ambasador, koji je bio ambasador u Rusiji u jednom velikom periodu, to je Slavenko Terzić. Dakle, on je taj čovek koji smatra da Rusija jeste prijatelj Srbije, tako da se i tu, da kažem, postigao taj neki balans. I prvi put smo, pa i mi na N1 televiziju, uspostavili odnos sa nekim institucijama kao što su, na primer, Arhiv Srbije, Muzej Jugoslavije, Narodni muzej Kragujevac i tako dalje i tako dalje. Dakle, ušli smo u te institucije, malo otvorili arhive i doneli nešto što nije ova svakodnevna, kako da kažemo, bljuvotina i prepucavanje kada se govori o ovim temama na jedan površan način, već zaista pokušali da napravimo jedan pregled koji onako je zasnovan na činjenicama. Dragi Adame, hvala ti najlepše. Ja ću samo još malo da zainteresujem naše gledalce i reći ću da si ti bio i u selu koje se zove Putinovo, ali tu ćemo da ustavimo i podsjećamo sve da u ponedeljak i utorak od 20 časova... Četvrtak i petak, izvini, molim te. Znači, ja sam obično navikao da budem petkom među nama. Znači, u četvrtak i petak na televiziji N1 od 20 časova dokumentarni film Prijateljica Adama Santovca. Ali pogledajte sada samo delić onoga što pratite u četvrtak i petak od 20 časova. Mi se nalazimo ispred kafane Krim. I vi ste vlasnik ovog objekta? Ja sam vlasnik. Hajde da nam pokažete. Izvolite. Izvolite. To je naš dom penzionera, prostorije za zabavu, prostorije za odmor. Ali se družimo, evo vidite sve kako izgleda. I tu se kartamo, pričamo, diskutujemo, imamo TV. Svi smo ovde, familija, dođu i sa strane, neki i tako dalje. Pivo imamo, a pivo se plati. Pivo se plati. Vidite, Putin. Ovo je mala biblioteka, priručna biblioteka koju mi služimo. Kad nemamo šta da radimo, onda čitamo knjige. Ako smo raspoloženi, ali retko smo kad raspoloženi. Ali da. Čekajte, šta se tu nalazi u biblioteci? Ima nekih ruskih? Ima i Gogolje, ima i... Ima i knjiga za pripremu američkog testa engleskog jezika TOEFL. Prijateljica. Dokumentarni film Adama Santovca.